Gospodine Budimir, dobar dan. Dobar dan. Pre nekih sat i po, javio se čovjek iz sela Oreovica. Vi ste tamo pre svih mesec zajednice. Da, da. I ja sam odmah morao da reagujem, da bi bio pošten. Znate, u našem poslu postoji ono čuti drugu stranu. Pozvao sam vas da odgovorite na njegove... Pa ne mogu da kažem da li su optužbe ili ne. Kad budete čuli, vidjet ćete. Ali, on je rekao da ste vi u jedno vreme, prvo je rekao da ste dugo predsjednik mesne zajednice i da vas ne mogu da smene. To uzmite uslovno. Možda baš tako nije formulisano, ali da ste neki kamen iz kamenoloma u vreme nekih tamo ranijih godina davali nekom milisku, a da na to niste imali pravo, pomenuo nekog blagajnika sa kojim ste to zajedno radili i da ste tad ostvarili prihode. Šta kažete vi na to? Ja sam od 2007. predsednik mesne zajednice. Ja sam nasledio za taj kamen naplatu, kamion kamena kod Kara, da je 1500, mislim da je bilo, a 1000 za traktorski skuturu. Ali je to vrlo kratko trajalo, s obzirom da je me isti on tužio je kod Šumsko. Šumsko je odmah zvalo i zabranilo mi je da se taj kamen mi nemamo pravo da ni prodajemo, ni dajemo nikome. Zato što je to Šumsko. Nije više ono ranije što je bilo Utrina seoska. To je sve pod Srbija šume otišlo. Tako je. Ja sam odmah obustavio, niko, i kogod je došao u to vreme, on je normalno terao, i da, ali to nije bilo mnogo, nije dugo trajalo, s obzirom da on izvršio tu prijavu odmah nakon, možda ne... Koliko je vremena? Koju ste količinu kamena dali? Pa da, to nije mnoga količina. Nekoliko tura su oterane, jednu turu smo dali, to sam ja dao, pa sad ako sam za to kriv, dao sam, iz Poljsku Ržanu su došli, tražili su za obnovu crkve. To je bilo 2009. čini mi se, ne sećam se. E, ja sam to dao, dobrovoljno sam dao. Da. A kakav je to kamen? Crkvu. To je kamen, granit, peščar. Vidim da to su koristili, mnogi su koristili taj kamen za ograde da zidaju, taj crveni kamen. A ko je pre vas gazdao tim kamenom? Taj kamen je radio, Južna Morava je pokrenula taj kamen. A to je bilo njihovo? Pa je onda to selo stopiralo Južnu Moravu i predsednik tadašnje mesne zajednice, kako su oni to organizovali, on je, ko dolazi, on je davo čovek. Davo je on taj prodavo kamen. Prodavo ili davo? Pa prodavo je, tako su mi obavestili i na sastanku su oni doneli odluku da toliko bude za kamion, toliko za traktor. Međutim... I prihodi su išli u blagajnu selu? Da, za mesnu zajednicu. Šta su oni u to vreme radili, ja ne znam. Dobro. Kad sam ja preuzeo, mi smo krenuli. S tim da to je sitan novac, par hiljada, gde smo mi to trošili tokom leta. Smo trošili taj... Jer taj novac knjižen, da, imali ste blagajnika, sve? Pa to je samo na priznanicu, ništa drugo. Dobro. Ko uzme da ima čovek da je uplati, da ga ne može niko juri. Prekinuto je, Šumsko je to zabranilo, mi smo prekinuli... I od tada do danas? Nikako, od tada, to je nakon godinu dana već prekinuto, od tada nikom nisam dao. Tom milisku, što on pokazuje za, da, tog miliska, za tog miliska. Taj milisko jeste nastavio sa kamenom da radi, ali ne tim, nego u selo otkupljuje stare zadurine. Dobro. I otkupi taj kamen, čovek i tera. Njegoslav. E sad, to on da li je ljut što taj milisko i dan danas sa mnom sarađuje, pa svrati na kafu čovek od mene, to ja ne znam. Niti da sam ja njemu nešto pomagao oko tog kamena da kupi, da ne kupi, okay, to meni interesuje. Drugi problem koji on ističe, to je da ste dugo predsednik mesta. Jesam dugo predsednik, kad god sam tražio da se sa ove sazna, niko ne izađe.
On je jedini koji se buni, niko su se on nije bunio do sad. U opštini svi znaju moje zalaganje i traženje i jurenje za mesnu zajednicu, šta sve treba i sve to znaju. Zna se po selima da je veoma teško. Moja aktivnost se po opštini zna. Tako je. Možda se proveri. Da, zna se po selima da je veoma teško biti predsjednik mesne zajednice. Tako je. Jer naprosto ljudi, em su sve manje, koliko ih ima kod vas? Pa šta ima, mi imamo negdje oko 30. Em su staračka da, domaćinstva, tako da pretpostavljam da je teško okupiti ih na zboru i doneti neku odluku. Ma, mnogo teško. To on ne može da shvati. On ima neku svoju viziju, niti sam ja njega, niti ga diram, niti imam nešto s njim, niti sam mu ne znam šta loše ja njemu činio. Znači, taj kamen što on pominje, to je završeno još tad i više. To šta on radi, ko tera kamen sad? To mene od te 2009. godine ne interesuje. Kako mi je Šumsko zabranilo, više me ne interesuje. Sve ostalo je otišlo što je to bila... Sada se sina. Stara Šumsko. Da, Šumsko tome... se stara, men to ne interesuje. Da. A to, on mi lispo i dan danas vraća kod mene. Mi sarađujemo s čoveka. Dobro. Ali to nije još jedan da detalj. Ja njemu dajem kamen, ja mu ne dajem ništa. Još jedan detalj. Pretpostavljam da periodično dolaze kontrole u mesne zajednice, poslovanje. Vi nemate, Bog zna kakve pare na raspolaganju. Nemamo nikakve, ne. Mi nemamo dinar jedan, niko nam ne daje. Evo sad je neka mladi, ovi koji su mladi ovde u Pirotu, oni su neku akciju kao pokrenuli da sredimo školu. Pošto ja jedino što sam se prihvatio da sređujem, to je ambulanta. I o svom trošku, i drva spremim, i sve šta treba o mom trošku. Sredili? Pa to što ima, što krećenje ambulante, sve ko tu oko ambulantu treba da dočekam doktora, da sredim, za to je moje zaduženje i to ja radim. Da. Krećenje niko, nikad, nije dinar jedan po meni da kaže, ej, treba li me pare da se to okreći? Ne. Sad to je sve o mom trošku. Da, sad će u novembru. Verujem da u novembru će biti izbori, odnosno da, smanjivaće spajaju. Se tako. Broj mesnih zajednica, spajaće se sela. E, i to. E, to, s obzirom da su meni nagovestili to. I mi smo već to dogovorili. Da, mi ne idemo sa drugim, sem sa Sopotom. S mesnom zajednicom Sopot se spajamo. A to dobrovoljno ili neko preseče? Ne, to opština je... nas obavestio. Dobro. I mi smo išli sa predsjednikom mesne zajednice iz Sopota, dogovorili se sa čelnicima iz opštine da Sopot Orevica bude jedna mesna zajednica. S tim da pre toga ja planiram da sazovem sastanak da odaberu svog predstavnika za Oreovicu. Predsednik će biti vi jedan. Vi nećete više to razmišljati? Sad, ne, ja se razmišljam zato što mene za njegovo obavezanje. Nezahvalno je više ne, biti. Da, nezahvalno je baš zbog ovakvih ljudi koji ne razumeju šta je to. E, a da bi znao koliko se ja angažujem i tražim, je sad koliko dobijem od opštinu, koliko je ona u mogućnosti, ja dobijem. Ne, to opština zna. Znači, javne radove za čišćenje, kad sam čistio put Sopot Orevica, to sam da, dobio. Da, sjećam se ono da, kad se čistio. Da, pa tako je. I to, to se vidjelo onda, kako da, se čisti. Da. Dobio sam još jednom da sredimo oko školu, da sredimo ambulantu malo bolje tu godinu. Dobio sam. Znači, moje zalaganje zna opština. A da bi on znao da to poštuje čak i Sopotska mesna zajednica koja me pritiska da se kandidujem da budem da. Ja predsednik. Dobro, ja planiram da obilazim ta sela malo udaljenija, doću kod vas, sigurno. Ali sam želeo da vas zovem da kažete tako svoje. A, i da kažem, da godinama ja jurim, to zna i gradonačelnik, godinama jurim da bi oživeo selo, zašto nije opština nijednom pokrenula pitanje kvašnog peska i tog kamena? Da pokrenu. A uzelo ga eksploataciju. Da. Oni preko Šumsko dobiju, neka traže da dobiju dozvolu od Srbija da. Šume. Nije problem. I kvarsni pesek najčistiji u Evropi. Ima sve podatke.
Neki od podataka ima Rančić, Rančić iz fonda za izgradnju grada. Aha, da. Rančić, da. On ima neke, neke podatke, on zna za to. I ja jurim da se nađe ko da eksploatiše taj kvarsni pesak. Najčistiji. Za mikročipove, za staklo, za bilo šta, za kvar. Da. Gde opština? Tek bi se rasteretila, jer taj ko bude eksploatisao taj kvarsni pesak, taj kamen. Pogledajte vi, Niški kej urađen od naš kamen. Kamo Maovina, kamo da su vatilo. Ne, to je takav sastav kamena, čistoća tog kamena. Niko to nije pokrenuo. I da nam napravi put, jer na eksploatacija toga bez puta neće biti. Tako je. Pa bi oživelo selo. Pa mi se otvorili prodavnica. To su neke druge teme, da, o kojima ćemo vi i ja da razgovaramo kad budem došao. Da. Ja sam vas zvao... Ali on da... to ne zna i samo Juri. A zašto Juri? Ne znam, niti ga diram, niti neko. A niko do sad mi primetbu nije u Revicu dao što. Ovo je prvi put da nam se neko javlja. Ma on više puta me prijavljuje. Nije to do sad prvi put. Koga je naučio se javi meni, ne znam. Ne znam kako odlučio. E, meni evo i u opštinu znaju koliko ja jurim. On će da piše i gradonačelniku, tako da može, nije loše može. Da razgovarate sa gradonačelnikom malo o svemu. Gradonačelnika tražio sam dva puta prijem, preprošli mesec i ne znam zašto. Ovo je moj savjet da se vitezim. Hvala vam lepo, došli ste iz Orehovice, hvala vašem sinu koji vas je dovezao. Zarad pravde ćemo se borimo. Da, pa jer ja ne znam šta, ja njemu nisam, niti taj kamen se više koristi, niti... A težinu što se oni ne može okupe, evo i sad, kad su tražili sad da obnove ovi mladi, da obnove školu, aha, da bi imali, jer ima prostorije koje se treba srediti, da. Normalno prvo krov pa onda sve, da ima gde da se okupljaju, kamo ih sad, evo, došli su jednom, razgovarali smo, sastali smo se, nema ih nigde više, ni njih. To ne zna te muke moje. Hvala vam lepo, vidjet ćemo se uskoro.